Ja tebi rekao, neću verovati ništa sekunde jedu. Ajde zapali. Meni ne treba to, ja neću stres, ja neću da ja moram da razmišljam no, da. Gde je, šta je, šta radi, da se ja odvojim od tebe. Šta ćeš ti sad ovog puta da budeš? Strepiš svaku žurku i to. Da. Ma koja veza bez poverenja, jesi luda? Ja neću. Kao što ja činim ovom mamlazu uslugu, on to ne vidi, vidjet će kroz godinu dana tek. Adamu? Ja ne mogu kažem da meni stvarno nije bilo lepo s njim. I sad ovaj drugi put stvarno. Da. On kao ti nećeš nikada kažeš da je tebi bilo lepo sa mnom ono. Što kad si sve bacio u vodu? Jer ako ti si sve tu, tebi je moglo sa mnom da bude lepo do posljednjeg dana, da si ti toga svestan. Makar ja znala da tog momenta kad mi izađemo da odeš, nikad to. Nećemo čuti. Do posljednjeg dana si mogao da budeš sa mnom i da imaš i normalnu vezu. Makar ja bih da najradije sad išamarala tamo na onoj garnituri, ja ne znam ti još koliko sam ja crvena, znači gorim koliko sam besna, ali neću to sebi da radim, neću to da dozvoljavam. Ma ponovit će se to kad tada, a i nije zaslužio druša. Ti si to sve odlučio da oteraš u kurac, da bi mi se osvetio, da bi ti sad bio... Ma zašto? Sad smo okej, sad smo jedan i sad možemo da budemo full u vezi. Pa niste jedan. Ti si bila slobodna. A i opet, koji muškarac pravi sveti? Ako mu se sviđaš i brate. Vidi, muškarac kad je bolesno zaljubljen, on će da, brate, oženi prostitutku. Da. I oprostit će čak i prevaru. Neće da zaboravi, a možda će čak jednom... Možeš čak i da se pomiri s tim što ona radi, to što je voli. Šta, ne, reći će da ne radi što više i to je to. Ne, ja sam imala drugara. A imam sam i ja drugove koji su dozvoljavali da rade i da budu stiptizete i prostitute. On sedi u dnevnoj sobi, čuva njenog kjera dok je ono u sklijenu, u spavajućoj sobi. To je bolesno, ali ljubav. To ti kažem. Ne, nemaš. Jer rekao, moguće da si ti mirio sa mnom, samo... I čekao, sa planom. Sa namerom da mi se osvetiš. Ne, ja nisam... Jeste, je. Nisam bio siguran da li ću to da uradim. I sinoć mi je kao jedno kliknulo da treba to da uradim, ja sam to uradio. A to je laž, nisi ti glupa, šta? Daj, molim te. Pusti, bre, jebate... Ozbiljne, zrele devojke, to doviđenja, čao. Dobro ti je rekla, učinila sam ti uslugu da sad odmah provališ kakav je. Da. Ona odlično priča, ona nije ošte glupa, mala. Petru će dati upaljač. Kad je ispao, raspala si... Evo ga. Realno. Realno? Jer on bi to uradio i za dva mjeseca. Jer ako šta sad sutra će buđe neka full pička, razumeš, ti ćeš... Odlepit će se i će vene. Svi oni. O čemu mi pričamo ovde? Batalije, tebi ne treba. Samo se diži ruku, komentariši više i ćao. Aj, boli te ovaj da ispadneš. Nemaš kazne neke ovo, ono, ispadneš za mjesec, dva i... Ne ideš ti u pakao, ideš kući, brate. Da. Gde ti je bolje, konfornije, viđaš ljude, gledaš... Odem kući, čekam red ispred zete. Da, zamisli. Odem bacim uložak na pod. Čistiš tuđe, brate, uloške i to. Moraš sebe da voliš, veruj mi, ja bi ženu ostavio s petoro dece za poljubac. Odma! On kao... Odma! Ja sam njemu pričala i za onu vezu i sve, kao ti si mogla drugima da oprostaš meni. Ma važi, pre 8-9 godina. To je bilo pre 4 godine, ja sam imala 17 godina. Ja posle njega nisam dečka, imala 3 godine. Da. Jer ti je zgadio muški rod. I bacio... Imala sam jednog momka sad, pred ulazak, i ja sam i to usrala da bi bila s tobom koji mene ovde useravaš. A taj dečko nikad mi tako nešto ne bi uradio. Nikad. Niti bi mi se svetio na takav način. Ali on sad će samo da nahrani ego ako mu oprostiš. Nisi, završila. Šta, nisi? Jesi, završit će, ali moraš da... Pazi, ja kad završim, ja blokiram broj, izbrišem broj. Prvo blokiram, pa izbrišem. Isto, a kako je njegov ovde da blokira? Nema, moraš da izađeš iz kreveta momentalno. Izašla sam još sinoć. Okej, onda to je to. Sinoć, čim se to desilo... Pa to je blok ovde i ne javljaš se, čao. Ja sam otišla, pokupila stvar i došla u svoj. Nema, ne... Samo rekao, to je to razlika.
Nema dobro jutro, nema dobro večer, nema ništa, nema pogleda. To je to. Nije zreo, brate. Za neke druge stvari je zreo i nema samo kontrolu što se tiče prevare i nema samo kontrolu za što se tiče, za malo je Sanju udario jedan dan ovdje, znači žensko. I rekao mi je, kao moja porodica se boji toga najviše, rekao i tebi. Njega Miki ako hoće može da isprovocira za 3 minute, večeras, odmah. Na primjer on udari i ti nastaviš da se biješ, jesi ti diskvalifikovan? Ne, to je tromesečni. Ne. Ako je to je ništa znači ili... Ja tebe, ti mene. To je vratno ništa. A ako ja tebe udarim, ti mi ne vratiš, mene diskvalifikuju. Da. U samoodbrani možda nedelja, dve, mjesec. Zavisi, da. Zato ja ne radim ništa. Nula. Mogu da skaču po meni. Iskakali su. Nema, ovaj pol je ogurno bušt. Hvala. Promeni majicu, operem sutra suva. To je to. Ali to je mnogo zajebano. To mora... baš glava, ono, ludilo. Koliko mi si spavalo, brate? Mi spavalo, ne znam, ne znam da ću moći zaspim sad. Nećeš moći. Gorim, znači vidi. Ne može sad. Pritisak mi je na 300 bukva. Znam. Ja bi njega daj radije sad udavila na onaj garnitur. Tošlo mi u par momenta da mu skočim oko u facu da ga pokidam. Samo ignoriš, spavaš drugom kreditu i to je to.